Kao što je gospodin Zlatko Jovanović rekao, to je bilo pre nekoliko godina. Lično ja nisam učestvovao u tom projektu, ali moja dužnost da na svaku dezinformaciju odgovorim u ime i za račun onih koji su to radili. Dakle, naša tvrđava jeste delom rekonstruisana iz sredstava prekogranične saradnje. Ta sredstva prekogranične saradnje, kada se koriste, ona su podložna prvo kontroli u gradu, kontroli u Republici, kontroli samog projekta prekogranične sa programa prekogranične saradnje i vrlo, vrlo često super revizijama, što bi gospodin Zlatko Jovanović morao da zna. On takođe zna bolje od mene šta znači ucrtano, šta znači predviđeno predmerom i predračunom radova. Ja razumem svačiju potrebu da odgovori na moje navode ili na bilo čije navode. Međutim, sloboda govora pre svega podrazumeva odgovornost. A odgovornost leži u tome da svako bude odgovoran za ono što kaže u ovom trenutku. Dakle, ja pozivam gospodina Zlatka Jovanovića da pronađe predmer i predračun radova, da vidimo da li su ti toaleti bili predviđeni predmerom i predračunom radova i kako on kaže da ne zna šta je bilo sa tim novcem. Prvo, u gornjem i srednjem gradu koji smo sređivali, nama zavod, verujem da nikada ne bi dozvolio da kopamo septičke jame u spomeniku kulture, niti da sprovodimo kanalizacione cevi. Čak i da dozvole, to se jednostavno nije desilo, niti je to predviđeno predmerom i predračunom radova. Na posredan način, on ukazuje svojim reagovanjem na nekakvu zloupotrebu. Ja bih voleo da on sada te njegove navode i dokaže, a ima načina da dokaže, jer on mnogo bolje kao građevinac zna o čemu ja pričam. Dakle, bio je u ugostiteljskom objektu ucrtan toalet, taj ugostiteljski objekat ne postoji, dakle, samim tim ne postoji ni toalet i to nije bilo predmerom i predračunom radova za taj deo saniranja tvrđave uračunato. Može da dođe do dokumentacije svako, naročito javni organi, pa neka sude o tome, ja samo moram da reagujem, da zaštitim kolege koji su bili u mandatima pre mene i realizovali taj projekat, jednostavno da se zna šta je istina. Eto, toliko.